Pozdrav ekipa, pozdrav svima, dobrodošli ljudi u novi klip. Danas, kao što vidite u naslovu, ali iz priloženog, igramo Bus Simulator 2018. Evo, ja sam sada upravo ga skinuo na Steamu, još nisam kreirao kompaniju i ne znam šta više da vam kažem. Pripremio sam se dobro, tu su sunčane naočale, jer mislim svaki vozač busa mora da ima kvalitetne naočale sunčane, jel te? Uglavnom, ekipa, idemo zajedno napraviti kompaniju. Znači, naša kompanija će se zvati Sparta. E, prije što krenemo na sve to, ako vam se svidi, znači, ovaj klip, obavezno ostavite lajke, dolje u komentare pišite da li želite ovo kao live stream ili bi više htjeli da napravim kao neki serijal. Eto, u biti kolika vaša podrška bude, tako ćemo i raditi, naravno. Idemo dalje. Ajde, ovo ću ostaviti sve po defaultu. Evo, ekipa, dobili smo opciju da napravimo, znači, našeg lika, to je vozača. E sad, da ja ne duljim tu, ja ću odmah to finish customization. Da li želim igrati tutorial? Ma ne. Gdje će jednom duhovnom vođi trebati tutorial, molim te. Mislim, jako će dobro doći, ali znam. Okej, tu nam nešto govori, ovo ono, okej. Ovo izgleda, ljudi, naša prva ruta, a? Ovo su stanice. Aha, ovo bi trebali proći. Dobro, evo, za prvi klip ćemo proći ovu ruticu. Pa ćemo vidjeti kako će to sve funkcionirati, kako ćemo se mi snaći. Vjerujem da ima hrpetina opcija, koliko sam skužio. Kad sam namješao ovaj volan i to, brate, ima opcija, funkcija, izvadi ovo, otvori vrata, otvori rampu, daj tiket nekom, to je s kartu i bla, bla, bla. Dobro, kako da krenem? Šta sad? Šta? Šta? Aha, ovako, start, može. Imamo Mercedesov, za početak imam Mercedesov bus, dobro. Dobro, night. Daj mi sunčani dan, brate, mili, evo ga, dan, običan. Šta mi odmah stavio noć, jebote? Evo ga. Može. Krećemo. Ovo je, ljudi, naš bus. Da vidimo kako izgleda, ja moram malo kombinirati miš i ovoga... Aha, ova je tu stala kolona, ništa ovako, upalit ćemo žmigavac. Možemo sva četiri, evo, ja tu da skrenem. Aha, moramo na ovu busu skrenuti, dobro. I sad, bilo bi dobro da je upalim, jel, busu, ali šta li, jel ima kog iza, ne? Aha, on je upaljen već. A, sorry, sorry! Čekaj, ovo je retrovizor za, ogledalo za bus, ono je s desnu stranu i ovo za lijevu stranu, dobro. A ovo su moji putnici prvi. Okej, idemo ekipa, e pa, ne mogu ja tako jebote, bez naočala. Kako će ako pravi, ovoga će ti ja reći kamionđija, busenđija, a ovoga da nemam, ovo jebem u sepet. Dobro, da otvorim djeci vrata, ajde. Dobro, da idem iz svanske strane, šta bi tu moglo biti, jel ima... Ako je neko ekipa u invalidskim kolicima, onda morate ovako otvoriti rampu. Evo vidite ovu rampu. Da bi čovjek mogu ući, sad nam ne treba rampa, ali čisto da vam pokažem. Znači, u detalje su išli. Toliko ima tih funkcija da je to strašno. Dobro, da traži ko tiket? Ovaj traži tiket, gospodin. Dobro, tiket mašin. Kaže, on je, hoće jednu. Kartu, student je. Print, dobro. Znači, moramo vratiti 3,20 €. Cap, cap, cap. Evo ga. Ma nema, jao, brate. Kako ovo dobro ide? E, šta sad? Aha, izađem stiket mašina ovako. Dobro. Čekaj. Ajmo, sjedaj. Sjedaj, nemoj da moram. Nemoj da moram. Čuške dijelt, šalim se, neće, ja svojim putim se nikad, evak ćemo. Zatvara vrata, dobro, svi smo ušli. Može, može, šefe, gdje je centar, dobro, kamera, da idemo oko. Ujebote, ljudi, gužvara je žešća. A, brate, pusti me, ja sam bus! Mogu, ovo je window kako otvoriti, ne mogu. Mogu, jebote, malo zraka, a ne imamo klimu, smo pali, nećemo. Ili me pušta? Pušta me ona iza. Hvala, šefe! Jebote.
ovo što se čuje, to je volan, misli svi koji ste gledali se navikli kako taj evo vozi volanom, pa to mota, to mora da bude force feedbackovi, znaš kak ima da leti. E sad imamo GPS s lijeve strane, ja sam ekipa ovoga odabro desnu stranu ekrana, tako da možete vi vidjeti ekran i to ovoga, to jest volan i to da vidimo. Jel sve u redu, iza da pogledam malo gore, ja mislim da bi trebalo biti dobro. Aha, mi imamo prednost, dobro. Glavna cesta, evo ljudi, ovo je znak za glavnu cestu. E, žmigavac, dali smo žmigavac. Idemo laganice, ulazimo tu. Može, opa, op, tako. Tako, lijepo to. Ajme ljudi, upadajte. Ovi. Hvala, nema na čemu, da najbolji sam vozač, znam. Znam, najbolji sam vozač, mislim, ne morate mi govoriti o... Najbolji, da, znam. Ti bi tiket, dobro šefe. Šta bi on? On će jednu kartu. On je umirovljenik. Print. Šta je ovo? Nisam morao vrata kusilo. Vidiš, ovo čovjek ima sitno. Ej, to ko stoji na vratima? Ne, niko ne stoji, dobro je. Učekaj da ja vidim da nije slučaj neko ostovani, jebote. Dobro je, dobri smo. Dobro. I imamo s lijeve strane koga. Može. Pa nema ljudi, ide ovaj bus kod podmazama. Novo je novo, nema švabo je. Mečka ide. E, danas gužva. Danas gužva u gradu, brate, mili, ne znam kada je tako bilo. Ajde, vozi! Dobro. Evo, tu bi trebalo imati sad neku... Da. Evo, žmigavac vam dao laganice. Ja se ljudi malo stišu ove sandove, to je bučno, nema te ko da vozim Rusa u šumu, a ne bus. Tako, ma ne, kako ja to meko na košicu stajem. Dobro. Ovi izlaze, ovi ulaze, dobro. Aha, ovi hoćeš kardi šefe. Dobro, karta si rekao, jedna karta, pardon, regular, jedna karta, dobro, 2 eura i 80 centi sam vratio, dobro, jel treba ko još kartu, nemoj da je neko bez karte ušao, nemoj da vas sanjam, zatvaramo, dobro, te kada ja pregledam, jel to neko bez karte ušao? Dobro, ovaj ima. Ima tiket. Nemoj da moram izbacivat tamo negdje između grada. Dobro, ovaj ima. Gospođa ima. Aha, svi imaju. Pa nema, to je kod mene random kontrola, ali ja kad dalite mu nekog, jao si ga tebi. Nemoj slučajno, dobro, moji Spartanci mogu bez karte, ali nemoj slučajno nekog vidim bez karte. Ok. Bacujemo se, ajmo. Idemo dalje, polazimo za počinki. Aha, mi smo na glavnoj smo, dobro. Nemoj da vidim nekog. Šta ti hoćeš mali, a? Dobro je, ne, ovaj mi tu mali srednjak mi pokazuje, ovaj sad kako uvate, to je komšija mali, bezobrazan jako. Strašno bezobrazan. Skreći. Opa, ajmo! Dobro. Ovi izlaze. Viš kakva kultura, ovi izađu, ovi uđu. Neko od nas, bog te, svi bi se nagurali na prednje vrata. Dobro. Hoće neko tiket uzeti. Dobro, šefe. Šta si rekao? Regular. Single. Regular. Jedna. Dobro. 2 eura i 80, evo ga, nema, pa, ljudi, pa ja vam kažem da mi ćemo da ovog biznis napraviti, znači ima da imam još 100 buseva. Evo će. Ne znam ko je ušao, neko mi sumnjiv. Nemoj jebote, ovaj kaže da bi se mogu izrigat. Ko je ovo burito? Da, vidim karte, nema.
Evo te sepet. A šta je, su ovi već bili? Nema kod mene, sve po špagenzi da bude. Ajde, pusti me, vidi kao Milo me pušta, svaka čas, šefe, svaka čas. Ma legendo moja svaka, vidiš šta je kultura? Jebeo te. Svaka čas, nema. Jel to me neko jede u busu? Nemoj da vas sanjam! Ujebo te. Nemoj da vas sanja, Tajo! Da mi neko... ovoga zamrljavi sjedala. Dobro, evo dolazimo. Dobro, polako. Odjerani, op, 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 dobro. Otvori vrata. Dobro je. Izlaze. Znači ovo je zadnja postaja izla bila, ovo je zadnja postaja ekipa za našu prvu vožu bila. Ja sam zatvorio vrata. Čekaj, da vidim. Pusti me. Neš da me pusti. A ne, evo krivi sam dao žmigavac. Stani tako, e hvala ti šefe. Svarno svaka ti čast. Znači moramo, evo za prvu vožu sam odvezao, mislim da sam položio više nego, dobro, sad da žmigavac i moram uvesti ovaj bus u garažu. O, pa vidi, diže se. Dobro, polako jebote, moramo, nema tu, moram ja to sve oprezno, ljudi. Aha, netko je prilikom vožnje bacio smeće u bus, moram to očistiti. Jao, bože. Mora moj bus biti par excellence. Nema, par excellence. Gdje se otvara vrata? Otvori vrata. Aha, mora ovako. Dobro. Paris Lanz. Ništa ekipa, to je bilo to za prvu vožnju. Nadam se da se svidla igra. Ako vam svidla, obavezno ostavite like i komentar. Da li bi htjeli ovo da radim kao live stream ili klipove. Ja mislim da bi možda bilo zanimljivije da radim kao klipove, ali evo, ostavit ću vama da vi odlučite. Na vama je da vi odlučite. I da, to je bilo to. Ništa ljudi, volim vas sve čula, vidimo se u nekom novom live, u nekom novom klipu. Pozdrav ekipa!